Sanja Lakić i Predrag Milošević, poslanici Narodne skupštine Republike Srbije, uručili su danas 30 paketa socijalno ugroženim porodicama sa teritorije opštine Paraćin. Paket sadrži osnovne životne namirnice, a donatori su upravo ovo dvoje poslanika Republičkog parlamenta. Oni su obišli 20 porodica u stanju socijalne potrebe u Paraćinu, Donjem i Gornjem Vidovu, Drenovcu, Popovcu, Stubici, Gornjoj Mutnici i Raševici. Na poziv mog dragog kolege danas sam ovde u Paraćinu. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da razgovaram sa narodom koji ovde živi. Doneli smo im simbolične poklone i ovo je samo uvertira u sve ono što planiramo da radimo između mog grada, odnosno grada u kom ja živim, Beograda i Paraćina. Sigurno da svaka ta porodica ima svoju posebnu životnu priču. Mi smo i danas razgovarali sa njima, ali nije ovo kraj, razgovarat ćemo i dalje. Moj kolega ih je pozvao u svoju poslaničku kancelariju kao ovde u Paraćinu, otvorena ponedeljkom i petkom, i sigurno će nastaviti dalje da rešava sve njihove probleme, a uvek smo otvoreni da razgovaramo sa svojim narodom i da možda baš neke od njihovih problema iznesemo na našim parlamentarnim odborima ili na plenumu. Ovo je samo jedna od akcija namenjena socijalno ugroženim porodicama u Paraćinu. Narodni poslanik Predrag Milošević dodaje da neće biti i jedina. Na moju inicijativu sam je zamolio da dođe i da jednu ovakvu akciju sprovedemo i u Paraćin. Razlog je to što je Paraćin to posle skoro 12 godina ponovo ima narodnog poslanika i želeo sam da pokažem, odnosno da pomognemo. Imaće tu i uzvratna poseta Beogradu, gde će deca iz Paraćina da imaju ekskurziju u Beogradu. Sanje organizovati ovo posetu Narodne skupštine, obilazak da deca iz Paraćina mogu da vide gde to mi radimo, gde donosimo ovo zakone, da čuju malo istorijat same građevine Narodne skupštine i posle toga da obiđu par muzeja u Beogradu, Zoološki vrt, i onda da se vratimo, a tamo od jeseni planiramo nešto slično ovakvim akcijama još sa Sanjom, ali ne bih više da iznosim. Znači, ovo je samo prva početna inicijalna akcija koja treba da da jedan rezultat malo duže saradnje između mene i moje drage koleginice Sanje Lakić. Zajedno sa narodnim poslanicima socijalno ugrožene porodice obišle su i vršilac dužnosti direktora Centra za socijalni rad Aleksandra Antić i predsednica Udruženja samohranih roditelja Dečija sreća Vanja Jovanović. One su se zahvalile narodnoj poslanici Sanji Lakić na poseti i ovom humanom gestu, jer je to, kako kažu, jedan od konkretnih načina da pokažemo zajedničku zabrinutost i odgovornost, ali i brigu prema socijalno najugroženim kategorijama našeg društva.